Veteran u orkestru AC Krnjevca je gospodin Momir Moša Milanović. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Vi ste zapravo kontrabasista, je li tako? Da. I koliko dugo ste u ovom orkestru? Pa u tom orkestru sam od njegovog osnivanja. A naime, to je bilo davne 1954. godine. Desilo se tako. Ja sam tada svirao u kulturno-umetničkom društvu Branko Krsmanović. A priča počinje u Radio Beogradu, gore u čuvenoj kamenoj sali. Ja sam bio sa društvom kada mi je Mija Krnjevac prišao i zamolio na tako jedan kraći razgovor, 10-15 minuta. Znate, u to vreme to je puno Krnjevac značilo za jednog mladog čoveka koji svira harmoniku. Mija Krnjevac ne samo da je bio umetnik kao harmonikaš, virtuoz i tako dalje, on je bio jedan divan gospodin, jedan džentlmen, imao jedno divno ponašanje. On ne samo da je svirao narodnu muziku, mi smo tu svirali i mađarsku i šansone francuske. On je bio u to vreme, a verovatno ne verujem da i danas ima takvog harmonikaša kod nas, da argentinske tangoje izvodi na taj način kako je on to radio. Mogu da vam kažem da je bilo puno, obzirom na veliko ime koje Mija Todorović Krnjevac uživao u ne samo u Jugoslaviji, nego u Balkanu, pa čak i u Evropi, bilo je puno putovanja, puno turneja, puno lepih događaja, puno interesantnih događaja. Thank you.
Upravo smo čuli i najmlađeg člana iz vašeg orkestra. Hajde da ga predstavimo. To je Dušan Todorović, koji ima 8-8,5 godina, moj sin. On je počeo, ima jednu godinu dana. I to smo radili baš u ovom studiju, ovaj snimak. On je, čak nije hteo da svira na malu harmonici, pa je uzeo moju harmoniku, tražio velik da bude to lepši ton. I ja sam ga, eto, nisam baš hteo to, jer znam da će se premoriti. I uradili smo to lepo, ali sutra dan već imao upalu mišića i tako, ali preboleo je. Vi ste ponosni na još jednog sina? Da, Miodrag, on je pevač. On je pevač? On će otpeti jednu moju pesmu, a posljednja koji živi sa mnom, on će osvirati kolo Razgovor harmonika. Nismo se još dobro upoznali, kad smo jedno drugom usne dali. Rekla si mi da ćeš verna biti i niko nas neće rastaviti. Zašto, draga, činiš tužnim život moj? Zašto drugog ljubiš kad sam samo tvoj? Zašto, draga, činiš tužnim život moj? Zašto drugog ljubiš kad sam samo tvoj? Sam reči verovao, da su lažne bile, nisam znao. U srcu si mome daljivala, na grudima mojim svanjivala. Zašto, draga, činiš tužnim život moj? Zašto drugog ljubiš kad sam samo tvoj? Zašto, draga, činiš tužnim život moj? Zašto drugog ljubiš kad sam samo tvoj? Sjaju. Srećna si u tuđem zagrljaju, tako si sa mnom srećna bila i besane noći provodila. Zašto, draga, činiš tužni život moj? Zašto drugog ljubiš kad sam samo tvoj? Zašto, draga, činiš tužnim život moj? Zašto drugog ljubiš kad sam samo tvoj? Zašto drugog ljubiš kad sam samo tvoj? Zašto drugog ljubiš kad sam samo tvoj? Zašto drugog we'll be right back.
A recite mi, čemu sve učite mlade ljude u vašoj školi harmonike? Pa vidite, u Soko Banji i tim takmičenjima drugim ne traži samo narodnu muziku. Mora da poznaje i klasiku i narodnu muziku i čak ovaj okruženjima, hoću da kažem, zemalje koje se okružuju, Rumuniju, Bugarsku, Makedoniju i sve to bi trebao da zna jedan dobar vrstan harmonikaš. Sa koliko godina otprilike deca kreću da se bave sviranjem harmonike? Pa moje mišljenje da je najbolje negde 7-8 godina dok može da slaže. I koliko to učenje traje? Pa učenje traje jednom... Čitavog života, ja pretpostavljam. Čitavog života, dobro dođe do neke profesionalne vode, to treba jednom 7-8 godina da prođe. Aco, sa vaše profesionalne tačke gledišta, kao jednog vrsnog muzičkog pedagoga, koja će to imena svakako biti zapamćena iz vaše škole harmonike? Među moje učenike koji su već poznati su Siniša Tupeđić, Saša Stanević i još neke Mića Ivanovića, mogu da podvučem da veliki talent u sebi nosi Milan Jovanović. Da li ćemo ga čuti večeras? Večeras ćemo čuti sa spletom pesma mog oca Mije Kanjevca. Imam jednu ovako lepu anegdotu o njegovom, o tome šta je on pojao, koja je on veličina bio, znate. Kad smo gostovali u Bugarskoj, to je bilo 56. godine, to je prva kulturna ekipa poslovne čuvene rezolucije 48. godine, da je išla na istok. Mi smo išli sa tada najpoznatijim pevačima i kada smo došli u Sofiju, smestili se u hotel. Ja sam slučajno bio soba do sobe sa Mijom, došao je čuveni harmonikaš bugarski, Boris Karlov, koji je isto za
za ono vreme Bugarsko, bio veliko ime. Da? Bio veliko ime kao što je Mija bio za Jugoslaviju i tako dalje. Čak i van Bugarske se pročuo. On je došao, pozdravio se Klekoje, pozdravio se sa Mijom i poljubio mu ruku. Dokazao je... I pokazao pred pokazao svima da, o kojoj veličini da, je reč. Da je Mija stvarno nešto van kategorije. I on jeste bio van kategorije. Thank you.